sutra za Mionu. Gde Mion? Aha. Zdravo. Zbog čega ne gotiviš Maju? Da li je Aneli jedini razlog ili ima još nešto od ranije? Ja nikada nisam rekla da ne gotivi Maju. Apsolutno. Povjerojatno su gledalci stekli takav utisak iz... Ne, ne, ja skroz... Šta je ovim gledalstva? Samo lažu po cijeli... Jel da? Ne, nemam ja ništa protiv Maje. Samo možda su to zaključili na osnovu toga što mi Aneli... Ovde je drugarica, pa eto, na osnovu toga su oni došli do nekog zaključka, ali apsolutno ništa uvredljivo za Maju. Ili na osnovu situacije Zadruge 3, što sam iznela, što sam je neki način izdala u Zadruzi 3, ali skroz korektan, neutralan odnos imam sa njom. Pa je luče što od ranije? Ne, nas već smo izgledile taj odnos i napolju nakon reality. Otišle smo dva puta, jednom smo se srele na piću, jednom smo... Pre je narod pita, popile piće, sve najnormalnije. Maja mi je prišla skroz prijateljski, pozdravila se sa mnom, tako da nisam videla nikakvu lošu nameru sa njene strane. Mislim da je ona s moje videla bilo kakvu lošu nameru. Bilo pitanje, možda zato što ona prokomentarisala kad je neko pitao, ali da je Maja tražila krevet, ako može dole u ćošku, mi ona je, to sam ja video tu, prokomentarisala, rekla je kao, e, neće sigurno Maja Marinković dolaziti dole kod nas. Da, mislila sam da... Ne, zbog toga. Ja kažem šta sam čuo i vidio. Što bi Maja smetala? Ne, nisam ja rekla da neće zato što meni smete, nego mi nije bilo prirodno da Maja tu dođe slađa, njena ovde valjda najbolja drugarica. Od ovih ovde devojaka najbliža, ne najbolja, ali kao... Maja dok ovde može gde god da... Ne, a pritom Aneli je gore, onda preko puta su Nikola i Teodora bili. I prosto mi nije bilo nekako prirodno da ona bude tu. Ali si ti to rekla drsko, možda zbog toga. Tako ona je rekla u predu kao, ma neće sigurno ta guska kod nas. Imam malo tako, malo zvuči možda drsko u nekim momentima, ali... Jedno pitanje nije slučajno. Ali se te samo zvuči, ajde da čujemo Maju. Ćao, Anči. Prelepa si. Hvala također. Dobar dan gledalcima. Jesi osetila nekad da Miona ima nešto protiv tebe? Zbog čega ne gotiviš Maju, da li je Aneli jedini razlog ili ima nešto još od ranije? Moram da kažem jednu stvar što se tiče, ajde ovako, to sam rekla da treba da se održi porodični sastanak, ako ću reći sad ovako javno. Ja bih stvarno, možda sam malo bila previše pristupačna ovde kada sam ušla u kuću, to mi je greška, ali ću se potruditi da u sledeći period ne dozvoljavam baš tako blizak pristup ljudima iz razloga što počeli su da me proganjaju i kada idem da se prestačem u radionicu, oni idu za mnom. Da koga misliš, odmah kaži? Pa ne mogu da ti imenujem sada, tačno pronaći ću se... Jel između ostalog i Miona? Ne. Na nju ću da se nadovežem. Šta imam ja da pričam? Hajde da pričamo, da, vezano za ovo. Ovako, za ovu temu i samo još jednu stvar, znači, malo želim da imam svoj mir i ne želim baš progonitelje gde god ovde da mi dolaze privesti, znači to ne želim. Dalje, što se nje tiče, mi smo bile najbolje drugarice u Zadruzi 3, kada je bila moja situacija sa Prckom, ona jeste me tu izdala ovde za stolom, mene je to iskreno zabolelo. Sećam se, da, zato što smo bile dobre. A kako to da je Aneli podržala u odnosu sa njim? Ne znam, stvarno ne ulazim u njihovu odnos, to me ne interesuje. Nisam, Bože mi je rekao to za krevet, ja sam prećutala iz razloga što vidi, nije mi... Ti si sama rekla da ti je neprečula sam kad si rekao glupo mi je, ja sam se samo... Znaš zašto? Zato što ja stvarno gore kad odem da spavam imam snajpere, ne mislim na kamere, mislim na ljude. Znači kako otvorim oči ovako. I onda sam rekla da se stvarno osjećam neprijatno, jer prosto ne mogu da spavam, imam osjećaj da se nekad deru namerno pričaju, pevaju, da me probude, pošto malo duže nekad odspavam, ali nema veze, mislim, znaš kako... Dobro, ali ti misliš onda da to traje od Zadruge 3, stvari, a da nije samo Aneli? Pa ne znam, ne mislim da traje od Zadruge 3, mislim jednostavno da je prirodno negde da bude privrženi Aneli, jer je njena prijateljica sad u ovoj... Bila je tvoja najbolja u Zadruzi 3. Jeste li mi izdala? Kao što je sama rekla. Pa misliš da će i Aneli? Da, to se slaže. To vezi ima s krevetima, ko će sad da kažeš zašto bi Maja došla ovde, a ne bi došla ovde? Šta je problem Maja? Znači, jedne sekunde nije rekla, Miona je prva rekla, ja joj ništa nisam na to rekla, da Maja dođe dole, da je Maja uredna i to je to. I pored mene, čak u moj krvi. Da, da. U svoje bolje nego Helena. Ne, nego ja kažem za ono što meni bolja. Ali samo da se ne uvrede možda Teodora ili Aneli, ja sam htjela čak da je primu u svoj krevet. Okej, ali znaš o čemu se radi? Stvarno mi uopšte nije
poenta, niti da se svađam, niti da se raspravim, nisam ušla neprijateljski nastrojena prema apsolutno njoj, ne. Nema potrebe za tim, ja imam dovoljno ovde svojih stvari da rešavam, ali hoću da ti kažem jednu stvar, da mislim da su ovo kreveti velikog šefa, da ovde kreveti nisu numerisani, svako može spavati gde god hoće, to odmah svima da bude jasno, ovo ja sad da hoću spavam, evo ovde mogu da uzmem da legnem tu pa da vidimo. Jel misliš da će Mijana i Aneli da izda kao što je tebi? Ne, nema zašto. Pa si imala Maju, zbog čega? Pa ja sam Maju objasnila pre 2-3 dana, mislim, dotakle smo se te teme, ona je meni stvarno i dalje draga i imam lepo mišljenje o njoj i dobra je osoba, samo nije bila normalna tada. Ja sam ćutala, me je stalno štipkala, gde, šta vi... Pukla sam, prsla sam i tog razloga sam rekla. Ne da bi sad ispala prema njoj smrad, nego jednostavno, eto, znala sam da će se to sad, da se već zna napolju, da se sve to već vidi, jer se to mesecima dešavalo, taj njihov odnos. Ali si bila najbolja prijateljica, koliko god da te... Ha, mislim, pričamo sada realno. Ne znam šta bih rekla, iskreno. A mene je to u tom trenutku pogodilo, jer sam ja Mijonu stvarno volala tada u toj sezoni. Iskreno da ti kažem, ja sa njom uvek mogu da imam normalan, korektan odnos, ali nikada više ne bih mogla da je verujem na taj način, zato što me stvarno izdala kao prijatelj. To je mene stvarno povredilo u tom trenutku i bilo mi je teško. Samo mi kaži još, jel misliš da će izdati tako i Aneli? Pa nema što je ona javno stala na njegovu... Dobro, možda za neke druge stvari. Pa ne znam, otko znam kako je njihova relacija. Ja mislim da sam malo sazrela i da sam promijenila neke stvari. E, onda okej. Tad sam bila mala i... To je to. Idemo dalje. Pitanje za Janjuša.